obzirom da imamo kvorum, nemamo elektronsku sednicu danas, nema potrebe da se ulogujete, možemo da počnemo. Uvažene kolege i koleginice, otvaram 12. sednicu Odbora za spoljne poslove. Dobili ste saziv 12. sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. Predlažem dopunu dnevnog reda 12. sednice odbora u okviru inicijativa za posete i to. Poziv za učešće na regionalnoj konferenciji i organizaciji Saveta Evrope u Skoplju od 25. do 26. septembra. Poziv za učešće na interparlamentarnoj konferenciji u skladu sa članom 13 ugovora o stabilnosti, koordinaciji i upravljanju ekonomsko-monetarnom unijom od 29. do 30. septembra u Rimu. Poziv za učešće delegacije Narodne skupštine na međunarodnim parlamentarnim igrama u Moskvi od 3. do 6. oktobra. Takođe, u okviru redovnih aktivnosti stalnih delegacija dopune i to poziv za prisustvo na 27. sednici Regionalne skupštine za Evropu od 28. septembra do 1. oktobra u Varšavi, Poljska. Redovna aktivnost Parlamentarne skupštine Frankofonije. Parlamentarna skupština Frankofonije uputila je poziv stalnoj delegaciji da učestvuje na 27. sednici Regionalne skupštine za Evropu, koja će se održati u Varšavi od 28. septembra do 1. oktobra. Sastanak Generalnog odbora za ekonomska pitanja parlamentarne dimenzije Centralnoevropske inicijative u Bukureštu od 8. do 9. oktobra. Da li ima još predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? S obzirom da nema, stavljam na glasanje predloženi dopunjeni dnevni red. Ko je za? Da li ima neko protiv, uzdržan, nema. Dakle, jednoglasno smo usvojili dopune. Takođe, dobili ste zapisnik sa 11. sednice odbora za spoljne poslove. Ukoliko nema primedbi na zapisnik, molim vas da se izjasnimo o zapisniku. Stavljam na glasanje zapisnik sa 11. sednice odbora za spoljne poslove. Ko je za? Protiv, uzdržani, nema. Konstatujem da je zapisnik sa 11. sednice odbora za spoljne poslove usvojen jednoglasno. Pošto smo utvrdili dnevni red sednice, prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, to je inicijativa za posete. Prva inicijativa. Poziv za učešće u studijskoj poseti Sjedinjenim Američkim Državama u okviru programa Otvoreni svet od 14. do 26. septembra. Američki savet za međunarodno obrazovanje uputio je poziv narodnim poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije, Zoranu Babiću, doktoru Bauer Ivanu, Igoru Bečiću, Sabini Dazdarević, Aleksandru Jugoviću, Bojanu Kostrešu, Marijani Maraš, Dejanu Nikoliću, Balintu Pastoru i Aleksandru Seniću za studijsku posetu Sjedinjenim Američkim Državama u okviru programa Otvoreni svet. Otvoreni svet je program profesionalnog usavršavanja kojim se unapređuju znanja učesnika programa, ali i njihovih domaćina iz SAD-a. Do sada je u prethodne dve godine na programu učestvovalo 200 profesionalaca iz različitih tematskih oblasti, kao i 10 narodnih poslanika prethodnog saziva Narodne skupštine. Ovim putovanjem narodni poslanici bi trebalo da ojačaju razumevanje između Srbije i SAD-a, unaprede poznavanje izbornog sistema SAD-a i ojačaju veze između dve države. Troškove boravka i smeštaja snosio bi organizator program Otvoreni svet u sponzorstvu Kongresa i vlade SAD-a. Troškove dnevnica snosila bi Narodna skupština. Obaveštam vas da je narodni poslanik Aleksandar Jugović otkazao učešće u studijskoj poseti SAD-u, a umesto njega u posetu će ići narodni poslanik Katarina Rakić. Otvaram diskusiju. Izvolite. Gospodin Dragan Šormaz. Morate... Pa baš mora, zato što se snima. Dobro. Dobro. Molim da se izjasnimo za ovu inicijativu. Ko je za? Da li ima neko protiv? Uzdržan? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv za učešće na seminaru Centra za bezbednostnu saradnju Konsenzus u odlučivanju, strategija ili nužnost od 23. do 25. septembra 2014. Rakitje, Republika Hrvatska. Poziv je upućen Odboru za odbranu i unutrašnje poslove Narodne skupštine koji bi trebalo da odredi jednog predstavnika odbora koji će učestvovati na ovom seminaru. Cilj seminara je analiziranje koncepta konsenzusa, posebno u oblasti odbrane, načina i posledica njegove primene kao i dosadašnjih iskustava država učesnica.
Sve troškove učešća na seminaru, prevoz, smeštaj i ishranu snosio bi organizator. Otvaram diskusiju. Niko se nije javio. Molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Sledeća inicijativa je poziv za učešće na regionalnoj konferenciji i organizaciji Saveta Evrope u Skoplju od 25. do 26. septembra. Odboru za kulturu i informisanje upućen je poziv za učešće na regionalnoj konferenciji i organizaciji Saveta Evrope na temu transparentnost vlasništva u medijima i sprečavanje medijske koncentracije, koji će se održati 25. i 26. septembra u Skoplju. Cilj regionalne konferencije je okupljanje predstavnika regulatornih tela iz oblasti medija, relevantnih ministarstava, parlamentarnih odbora i nevladinih organizacija iz Albanije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore, Srbije i Kosova i otvaranje diskusije na temu značaja pravnog okvira i dosadašnje prakse u cilju osiguranja transparentnosti vlasništva u medijima. Odbor za kulturu i informisanje odredio je da narodni poslanik Vladimir Đukanović, član odbora, učestvuje na ovoj konferenciji. Troškove avionskog prevoza, smeštaja i ishrane snosi organizator. Otvaram diskusiju. Zatvaram diskusiju i molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv za učešće na interparlamentarnoj konferenciji u skladu sa članom 13 ugovora o stabilnosti, koordinaciji i upravljanju ekonomskom i monetarnom unijom od 29. do 30. septembra u Rimu. Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava na sednici održanog 8. septembra 2014. odredio je da umesto predsednika odbora Veroljuba Arsića na ovoj konferenciji učestvuje magistar Dejan Radenković, član odbora. Ova konferencija održava se u okviru italijanskog predsedavanja Savetom Evropske unije. Sve troškove snosi Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Sledeća inicijativa je poziv za učešće delegacije Narodne skupštine na međunarodnim parlamentarnim igrama u Moskvi od 3. do 6. oktobra. Prvi zamenik predsednika odbora Državne dume Ruske federacije za fizičku kulturu, sport i omladinu Dimitrije Svišćev uputio je poziv narodnim poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije za učešće na međunarodnim parlamentarnim igrama u Moskvi od 3. do 6. oktobra. Delegacija može da broji od 2 do 12 osoba, a troškove njihovog smeštaja i ishrane snosi organizator. Narodni poslanici, članovi delegacije koji bi učestvovali na ovoj manifestaciji, saglasni su da snose troškove putovanja, kao i da se odreknu prava na isplatu dnevnica. Sastav delegacije biće naknadno određen. Otvaram diskusiju. Nema prijavljeni. Na temu učešća u Moskvi. Niste član odbora, dakle kad završe svi članovi odbora sa diskusijom, s obzirom da nemamo prijavljenih, onda možete da dobijete red. Fudbal, to je, nije to prvi put, da, to nije prvi put inicijativa. Borislav Stefanović ima reč. Ja kao neko ko nije član odbora, zahvaljujem se na mogućnosti da blago učestvujem u radu, da dam svoje mišljenje. Mislim da je dobra praksa što je ponuđeno u samom dopisu odboru da se odriču, čini mi se, članovi dnevnica. Da. Jako mi je žao što sam zakasnio na prvu tačku dnevnog reda. Mislim da isti princip trebao biti primenjen na sve predloge koji su došli na odbor, uključujući prvu tačku koja se odnosi na učešće na programu Sjedinjenim američkim državama. Ja moram da kažem ovde kao predstavnik opozicije Demokratske stranke da mislim da je to jako loše i loša poruka ako naši članovi,
to jest naše kolege, poslanici, odu u Ameriku i ne odreknu se dnevnica, a traže da idu na to i mislim da bi to izazvalo probleme i u javnosti, samim tim što se svi zalažemo za štednju i u tom smislu mislim da pratimo energičan korak vlade Srbije u smislu uštede na svim poljima. Pa ako ovi idu, kolege u Moskvu da igraju fudbal i odreču se dnevnica, onda mogu i kolege koji idu u Ameriku. U tom smislu je bilo neophodno da napravim tu observaciju, da ne bude da niko iz opozicije to nije ukazao, da ne bi posle sutra bilo da smo svi apsolutno saglasni sa takvom praksom. Mislim da je ova praksa za ruske te parlamentarne sportske igre mnogo bolja i taj model po meni kao apel, ga shvatite, mislim da je neophodno primeniti i na ostale predloge. Hvala. Hvala, gospodine Stefanoviću. Mi smo tu tačku prvu dnevnog reda vezano za putovanje u Sjedinjene Američke Države završili. Meni je žao što poslanici Demokratske stranke smatraju da nije važno da učestvuju u ovome odboru, u radu ovog odbora, s obzirom da, otkako sam ja predsednik odbora, nikada niko iz Demokratske stranke nije uopšte prisustvovao. Uvek sa uvažavanjem slušam vaše mišljenje i kakve su primedbe koje imate da iznesete, a s obzirom da ovo nije prvi put da se organizuje sličan put u Sjedinjene Američke Države, prošli put su bili učesnici iz Demokratske stranke takođe i ista praksa koja je tada postojala je i ovaj put primenjena, tako da žao mi. Pa mislim da ne možete više, s obzirom da ste već odgovorili, imali ste šta da kažete, niste član odbora, možete da zamolite vaše kolege koji su članovi odbora da uzmu učešće u radu ili da zamenite, ako neko ne želi da učestvuje, možete i vi da postanete član odbora za spoljne poslove, kao što ste bili u prethodnom sazivu, vrlo aktivan član, tako da... Da li ima još neko od članova odbora da se javi za reč? Nema, onda gospodin Borko Stefanović. Pa i neke politike štednje naše države. Nije partijska stvar u pitanju. Mislim, samo tu da preciziramo što ste rekli. Uopšte me lično ne zanima ko je iz koje stranke u okviru delegacije. Mislim da svi jedinstveno zastupamo interese Srbije gde god da se nađemo. I tu se siguran sam slažemo svi. Ali ja molim da se primeni, da pokušamo da primenimo princip uštede onda na sve. Odmah sam rekao sa žaljenjem što, nažalost, nisam stigao zbog drugih obaveza na prvu tačku, ali vas molim, evo, ovo navodim kao primer. Ovo je dobra praksa i to treba primeniti apsolutno i na ostale. Vama je to molba i apel kao predsednici odbora, ništa više od toga. To sad, da li će neko biti u odboru ili ne, to složit ćete se, pripustit ćete nam. Hvala. Hvala. Sad ću vam dati reč samo da odgovorim. Vezano za inicijative o putovanju, ovaj odbor je u ovome sastavu, ja mislim, možda po prvi put zaista i primenjivao istinske uštede s obzirom da smo mi više puta odbijali pojedine inicijative za putovanja, tako da ćemo i nastaviti sa time i ovaj odbor je u potpunosti opredeljen bez obzira ko je sve u njenom sastavu, iz koje stranke kažete da dolazi, jer se slažem sa vama, da svi mi bez obzira iz koje smo stranke treba da primenimo princip uštede, tako da će tako biti i u buduće. Gospodin Šormaz. Ja samo nisam do kraja razumeo uvaženog kolegu, ali hoću da kažem da nadam se da ne misli na rad redovnih delegacija i svega ostalog, što to ne dolazi u obzir, tako vrsta priča. To je parlamentarna diplomatija koja mora da se razvija, a ovo ovako fakultativni putevi je u redu da može da se o tome raspravlja. Ali o onom redovnom radu diplomatskom skupštine, to mislim da uopšte ne treba da bude, da ne bismo samo, ne znam da li ima od medija ili nekog, da ne bismo sad to širili ili izgleda da nema. Sednica je u direktnom prenosu na sajtu. Pa eto, i u direktnom, da ne bi bilo sad da je interesantno, znate, nekome mora da se zna, znači diplomatija košta i zato građani ostalo mi plaćaju porez i svi mi to mora, naravno treba da bude što jeftinije, što manje, zato idemo u manjem sastavu i sve ostalo, ali... A ovo fakultativno mogu čak i donekli da se složim za to, ali ne znam sad. Evo, ovo za Rusiju podržavam što je tako. Da li se još neko javlja po ovoj tački dnevnog reda? Zatvaram diskusiju, molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Ko je za?
protiv, uzdržanih nema, konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv za učešće na 14. interparlamentarnom sastanku o obnovljivim izvorima energije i energetskoj efikasnosti u Lisabonu od 10. do 11. oktobra. Organizacija evropskih parlamentaraca uputila je poziv Aleksandri Tomić, predsednik odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku i profesoru doktoru Vladimiru Marinkoviću, potpredsedniku Narodne skupštine i članu odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku za učešće na 14. interparlamentarnom sastanku o obnovljivim izvorima energije i energetskoj efikasnosti u Lisabonu od 10. do 11. oktobra. Interparlamentarni sastanak o obnovljivim izvorima energije organizuje se u saradnji sa portugalskim parlamentom. Ovaj sastanak će predstavljati izvanrednu priliku za primenu znanja i učešće u diskusiji sa kolegama sličnih stavova iz drugih zemalja članica i Evropskog parlamenta o održivoj energetskoj budućnosti za Evropu. Sve troškove učešća na sastanku snosi i Narodna skupština Republike Srbije. Otvaram diskusiju. Evo ja samo malo da pojasnim. Aleksandra Tomić. Zbog teme troškova Na jednom seminaru koji je bio u okviru organizacije Evropskog parlamenta 2012. godine pokrenuli smo inicijativu da se ustanovi mreža parlamentaraca zemalja Zapadnog Balkana. Od tog dana do danas praktično su uglavnom međunarodne organizacije snosile troškove za organizovanje određenih regionalnih konferencija i kao rezultat imamo da će energetska zajednica praktično dobiti inicijativu zemalja Zapadnog Balkana, znači parlamentaraca, da se osnuje parlamentarna skupština energetske zajednice zemalja Zapadnog Balkana. I taj, recimo, poslednji skup je bio sada subotu i nedelju, a ono što sa čime dolazimo, to je da, sa čime idemo na Lisabon, je da 100 parlamentaraca Evropske unije će učestvovati tamo na ovom praktičnoj konferenciji, gde ćemo ovu svoju inicijativu i taj rad koji traje od 2012. godine do danas praktično prezentovati svi zajednički i mislim da će Evropski parlament zaista izaći ovome u susret, s obzirom da je imala neke predloge da ceo taj posao ustupi RCC-u, međutim su shvatili da ne može svako time da se bavi, da nema i dovoljno kapaciteta i da je taj posao ustupila energetskoj zajednici. Tako da će ovaj parlament u toj mreži, odnosno u budućoj skupštini, koja će biti za jednu godinu dana osnovana, zauzimati veoma značajno mesto, bilo tu Tomić ili bilo ko drugi, parlamentarci Srbije će voditi praktično glavnu reč u tome. Zahvaljujem se. I idemo na jedan dan. Plan je da se ide na 3 noći, mi idemo bukvalno samo na 1 noć, upravo zbog troškova. Hvala. Da li se još neko javlja za reč po ovoj tački? Zlata Đerić. Ode na ta 3 dana, nikakva ušteda nije, veće je maltretiranje, manji su efekti. Verujte, delegacija treba da ispuni svoju misiju zbog koje ide ili da ne ide uopšte, onda je maksimalna ušteda. Ne možete polovično uraditi neki posao, zaista nećemo mnogo uštediti, delegacija treba da tamo učestvuje, da prisustvuje, da bude od prvog do poslednjeg događaja, to je smisao, jer sve je tamo osmišljeno. Bila sam u prilici, bila je sa mnom koleginica, bili smo u Beču, isto smo tako skratili boravak, učešće na jedan dan. Vratili smo se vrlo oštećeni, nismo najvažnije stvari videli, izmaltretirali smo se u putovanju, više smo proveli čekajući neke letove nego što je to imalo efekat. Dakle, smatram, ako taj događaj, ako je delegacija pozvana, delegacija uvek u jednom minornom broju, to je zaista neka prilika da se jedan posao uradi kompletno i da cela posada bude svrsishodna. Ne samo da bi se otputovalo i rekli da smo tamo bili, da bi se u agendu negde upisalo smo bili. Mi treba nešto i da uradimo i neka iskustva da ponesemo. Smatram da delegacija treba da razmisle o tome, bez obzira ovo i sad ko to donosi, da učestvuje u celom događaju. Evo, to je moj predlog. Od početka. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi, ko je za? Protiv, uzdržanih nema, konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen.
Sledeća inicijativa je poziv za učešće na sastanku predsednika odbora za osnovna prava u okviru parlamentarne dimenzije predsedavanja Republike Italije Savetom Evropske unije 13. i 14. oktobra u Rimu. Poziv je upućen Odboru za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova Narodne skupštine od strane predsednika nadležnog odbora Senata i predstavničkog doma Italije. Obaveštam vas da je Odbor za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova odredio da na sastanku učestvuju Meho Omerović, predsednik odbora, i Elvira Kovač, član odbora. Planirano je da na sastanku budu razmatrana pitanja migracije, azila i osnovnih ljudskih prava. Sve troškove učešća na sastanku snosila bi Narodna skupština Republike Srbije. Htela bih da vas obavestim da sam ja danas vezano za ovaj sastanak razgovarala sa gospodinom Mehom Omerovićem i apelovala da umesto dva člana odbora bi bilo dobro da ide jedan upravo zbog uštede o kojoj smo pričali, posebno imajući u vidu da u pogledu sastanaka koji se organizuju u sklopu italijanskog predsedavanja i ispred odbora za spoljne poslove ide jedan član ispred drugih odbora, tako da smo se usaglasili da ipak ide samo Meho Omerović. Tako da je moj predlog da damo saglasnost da Meho Omerović u ime Odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova učestvuje na ovom sastanku. Otvaram diskusiju. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Sledeća inicijativa je poziv za učešće na NATO radionici za parlamentarce u Parlamentarnoj skupštini NATO, jačanje transparentnosti, odgovornosti i integriteta u odbrambenom i bezbednostnom sektoru, promocija dobre prakse u Beču, Austrija od 7. do 9. novembra. Poziv je upućen članovima stalne delegacije Narodne skupštine u Parlamentarnoj skupštini NATO. Konačan broj članova delegacije koji će učestvovati u radu radionice biće naknadno određen od strane organizatora i zavisiće od ukupnog broja zainteresovanih, kao i ravnomerne zastupljenosti svih nacija. Organizator je obezbedio određena novčana sredstva iz kojih će finansirati troškove avioprevoza i smeštaja za određeni broj učesnika, koji će takođe naknadno biti određen nakon prijava, zavisno od procena mogućnosti od strane organizatora. Otvaram diskusiju. Dragan Šormaz, kao šef delegacije u Parlamentarnoj skupštini NATO. Izvolite. Mi smo prijavili samo šef delegacije. Da. Dakle, predlažem da Odbor za spoljne poslove Narodne skupštine usvoji sledeći zaključak. Odbor za spoljne poslove daje saglasnost za učešće na radionici i ovlastio šefa stalne delegacije u Parlamentarnoj skupštini NATO da iz redova članova stalne delegacije odredi sastav koji će učestvovati u pametnoj aktivnosti. Vi ste rekli da je samo u pitanju šef delegacije, dakle vi, tako da, ko je za? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da je ovaj predlog jednoglasno usvojen. Sledeća tačka dnevnog reda su redovne aktivnosti stalnih delegacija. U skladu sa praksom aktivnosti stalnih delegacija odbor konstatuje i ovlašćuje šefove delegacija da iz redova članova stalnih delegacija odrede sastav delegacija koje će učestvovati u pomenitim aktivnostima. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, to su izveštaji o realizovanim posetama. Otvaram diskusiju, da li ima pitanja povodom ovih izveštaja. Ako nema, stavljam na glasanje predlog da Odbor za spoljne poslove usvoji navedeni izveštaj i da isti radi informisanja bude dostavljen svim narodnim poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da je predlog usvojen jednoglasno. Četvrta tačka dnevnog reda su realizovani kontakti, zabeleške koje konstatujemo. I peta tačka dnevnog reda, to je razno, da li se neko javlja po ovoj tački dnevnog reda. Ukoliko ne, zaključujem 12. sednicu Odbora za spoljne poslove.